kad ćeš da kažeš? Ja kažem, pa pitat ću prvo čoveka kako je. I tako nekako volim da počnem svaku emisiju da pitam sagovornika kako je. Kako si danas? Znam da je haos, da imaš svašta nešto danas da radiš, ali evo, hvala ti što si prvo sa nama. Hvala tebi što si došla uopšte ovde kod nas. Kako ne bi došla, ovakav lokal, divan jedan, onako, kako bih rekla, suptilno ušuškan. Možemo da kažemo da je ovo negde lokal u kraju? Pa jeste, da, malo izbojeno od ove gužve, od bulevara i tako dalje, malo je sakriveni u super baštu ušuškanu, tako da sve u svemu je onako prijatno okruženje svakako. Da, kad sam došla nisam ni primetila u stvari tamo onaj deo bašte. A evo, danas nas nije baš poslužilo vreme da to bude sve kako treba namešteno, ono što se kaže. Istina, slažem se. Da, ali super je onaj deo tamo koji je onako malo... Da. Kakvi su vam gosti? Generalno, mi imamo razne goste, od poslovnih ljudi do porodičnih nekih ručkova večera. Pa eto, čak i studenti nam dolaze, tako da generalno imamo šarenolike goste svakako. Studenti, kad kažeš blizu ste fakulteta, koji sve? Pa evo, tu smo imamo, pravo da ti kažem, ne znam i koje sve fakultete imamo ovde u okruženju, znam da ima tu neka gimnazija, tako da čak nam i učenici te gimnazije dolaze ujutru na neki doručak, na kaficu, na odmor i tako. Verovatno nikad pobegnu sa časova. Verovatno, da. Ali ne, ovo ne promovišemo, samo da kažemo odmah, da. Deco, nemojte bežati sa časova. Ne sme se bežati sa časova. Da. Dobro, koliko dugo radiš ovaj posao? Koliko si dugo u ugostiteljstvu? Generalno, 9 godina radim u ugostiteljstvu već. Radio sam dosta i preko, u inostranstvu, tamo i u Maroku, Kanarska ostrava, Portugal. Stvarno? Da. Jel si tamo ispekao zanat? Pa jesam, dosta toga. Rodim sam iz Novog Sada. Tako da tamo sam sve počeo, a posle to sve nastavili da bi na kraju završio ovde. A koliko dugo si ovde? U Beogradu sam oko 5 godina. Oko 5 godina posao me u suštini i doveo u Beograd. Dobio sam poziciju šefa smene u Hiltonu. Pa sam odatle onda nastavio dalje po beogradskim restoranima i hotelima. Koliko si dugo u Kortini? U Kortini sam nešto duže od 2 meseca. Imamo za sada jednu lepu saradnju skroz, onako prijatnu i ambijent je sasvim prijatan, kolege takođe, tako da pre svega jedno lepo okruženje. Kakvi su ti poslodavci? Fantastični. Tu sam te čekala, ali da ne daš se prevariti, dobro. Šta je ono po tvojom mišljenju što je karakteristično za ovaj lokal, odnosno šta je ono što je tebi, da kažemo, najlepše negde što se Kortine tiče? Pa mi imamo domaću testeninu koju mi proizvodimo, imamo neke specijalitete, generalno nam se kuhinja bazira na nekoj italijanskoj kuhinji, mediteranskoj, kako već. Imamo fantastične pice, pizza peć na drva, fantastične pizza majstore. Tako da to je svakako i ono po čemu se izvajamo od ostalih restorana. Šta ti najviše voliš da kuhaš? Po suštini mi sve leži, ali najviše volim da spremam tako te neke specijalitete, volim da pripremam ribu. Tako da mi smo malo ovde tanki sa ribom svakako, ali generalno se baziramo na nekoj italijanskoj kuhinji, pa je to jedan od razloga. Pa dobro, okej, sve je to u redu, ali pitala sam tebe kao tebe, što ti inače i privatno voliš da spremaš? Pa, generalno nemam mnogo privatnog vremena i to je onda problem, ali kuhari su poznati po tome da s obzirom da kuvaju više od 10 sati dnevno, da onda i ne pripremaju neku veliku hranu u kući, ali volim da pojedem dobru pastu, najomiljenija mi je iskreno i najjednostavnija karbonara, iskreno tu jedinu i jedem. Ali svakako volim da pojedem i dobar neki komad ribe, hobotnicu, volim da pripremam bifteke, specijalitete, razno-razno, tako da je. Lepo, lepo. Biftek koji i kakav najviše voliš da jedeš i kakav preporučuješ i da li ima nešto što se tog bifteka tiče, a da eventualno možemo da naučimo svi zajedno? Generalno volim da jedem biftek taljatu. Jer ono je nekako po mom ukusu, čak smo ovde i napravili neku biftek taljatu po našem ukusu. Tu sad ima svega, ali o tome ćemo malo kasnije. Jeste. Tako da to mi je jedan od omiljenih nekih tih specijaliteta od bifteka. Koliko imaš godina? 27. Ti si mi sad u ovom trenutku ulozi domaćina, da tako kažem. Dobro. Čula sam malo pre onako... Nasumično da vi ovde spremate i koktele.
imamo i neke koktele, mada su to više razumeju šankeri koji rade kod nas, ali imamo i razne koktele, vina, kratka pića, imamo fantastičnu kafu. S obzirom na to da ste lokal u kraju, zbog toga sam te to i pitala, prilično ste se onako raširili pipke što se tiče i menija i uopšte karte pića. Je li ima to smisla? Jer dolaze ovde ljudi na sve to, zaista? Pa ima, znaš kako, generalno ovo je Zvezdara, ovde ljudi imaju novca da plate, pogotovo kad vide da je to nešto kvalitetno, onda ljudima nije žao da izdvoje čak ni više novca, samo da dobiju neki kvalitet i da su oni zadovoljni, s obzirom na sve to, oni se onda i vraćaju. Malopre si spomenula da su vam gosti studenti i čak i, eto, i srednjoškolci na ovaj ili onaj način, ali... Šta je to što je, sve su to lokalci, da tako kažemo. Tako. Da li možda mi otkriješ makar deo toga što ćemo da vidimo ili ćeš da me iznenadiš? Mislim da ću da ti iznenadim svakako. Jel' tako? Da. Znači sad ćeš da uđeš u onu drugu tvoju primarnu ulogu. Tako je. Da uđeš svoju uniformu. Tako je. A i onda se vidimo tako, u uniformi sve. U uniformi nego kako. Dobro. Divan si bio domaćin. A ajde da te vidimo sad kako si. Dogovorili smo se sve. Evo ruke. Evo ruke. Totalno drugoj dimenziji sad. Čini mi se i energija da ti je drugačija, kao da si neki drugi čovjek, u stvari. Ima istine u tome. Neka druga uloga. Ima istine u tome. Koliko zapravo imaš uloga u svakom restoranu? Pa generalno uvek neke dve, tri. Jedna glavna i neke dve sporedne uvek. Koje su to dve sporedne? Pa generalno mi kuvari se bavimo i nabavkom i kontrolom kvaliteta i... Svačim nečim, između ostalog i kalkulacijama, da li su nabavka i prodaja na pravom mestu, tako da je. Možemo da kažemo da moraš u svakom trenutku da imaš dva mozga. Jedan koji je u šerpi, a drugi koji je u kalkulacijama i tako da. Između ostalog, više vuče ovaj na kalkulacije nego ovaj u šerpi. Pa dobro sad. Mada bih ja iskreno više volao da je obratno, ali... Znam. Ali kad smo već kod tih kalkulacija, šta mi sad ovde imamo ispred nas? Ovde imamo rolovani, već ću reći, file, bardiran pršutom. Dobro. Ovaj sa fritiranim njokama. Dobro. I imamo biftek taljatu. Čekaj, polako. Šta znači, sad to ajde prevedi. Dakle, imamo ćureće file koji je punjen sa mozzarellom, punjen sa baby spanaćem i urolan u pršutu. Dobro. Zatim imamo pržene njoke, koje pržemo na maslinovom ulju u tiganju. Dobro. I sa krupnom soli. U suštini samo da im se lepo uhvati korica i to je to. Imamo pesto sos preko, od domaćih pesta koji sami pravimo, tako da to je jedan od naših specijaliteta. Dobro, kad smo kod kontrole kvalitete, da li imaš stalne dobavljače, ljude sa kojima sarađuješ, da li postoji uvek neko koga vodiš sa sobom, i sa kim najviše negde voliš da sarađuješ, eto da tako kažem? Pa generalno nabavku radim sam. U suštini imamo naše dobavljače mesa, uvek gledamo da nam je meso sveže. Što se tiče povrća, sami idemo na pijacu, biramo povrće, da uvek bude sveže, čisto. Gledamo da bude organsko, pre svega, prosto nama je stalo za naše goste, između ostalog, tako da gledamo da sve bude što više prirodnije. Dobro. Šta je na drugom tanjiru? Na drugom tanjiru imamo biftek taljatu na naš način. Tu imamo malo rukole, čeri paradajza, sušenog paradajza, tako je, tartufa, tačnije, preciznije da budemo paste od tartufa, parmezan i imamo još nekih malo tajnih koje ne bi dobio. Nećemo. To neka ostane onda tako tajno. A još, samo bih da te pitam, ovo je mikrobilje, koliko ja vidim na tanjiru. Kako se za njega snalazite i ode mi tajnu kako ga čuvate? Imamo naše uzgajivače mikrobilja,
moram da napomenem da je to mikro bilje potpuno jestivo, čak i cveće i ovaj mikro graša koji se nalazi na tanjiru, ovdje imamo mikro rotkvicu na tanjiru, to je potpuno sve jestivo, ima ukus ovo na grašak, ovo na rotkvicu. Znači sad ja ako uzmem grančicu i pojedem i ja ću da imam utisak da jedem rotkvicu, tako? Je, tako je. Potpuno isti ukus potpuno ima kao rotkvicu. Dobro, verovat ću ti na reč dok ne probam. Osim svega ovoga, vi inače spremate jako dobro i pice. Tako je, između ostalih stvari. Da, i dosta ljudi ovde dolaze na picu, ali to je nešto što već svi znaju koji tako dolaze je. I zato ga nemamo ovde. Ovo je nešto specifično, je li ovo nešto što inače i ti preporučuješ tvojim gostima? Tako, ovo su jedna, ova dva specijaliteta bih izdvojio od svega ostalog, mada imamo tu i raznih drugih specijaliteta, recimo suvidiran svinjski file sa taljatelama koje mi domaći pravimo, sa šumskim pečurkama. Onda imamo pileći batak, isto suvidiran, sa rižotom od limuna. Bravo. Tako da imamo raznih ovih specialiteta, nekako naš jelovnik je unikatan. Ima neke sličnosti sa drugim restoranima, ali smo gledali da izmenimo prosto da budemo unikatni. Ali možemo da kažemo da ste pretežno italijanski restoran. Tako mislim, je, tako restoran je. Sa italijanskom kuhinjom. Pa, kuhinja nam se bazira na italijanskoj kuhinji pre svega. Dobro. Zašto Cortina? Pa, Cortina je planina u Italiji. Tačnije, pa nisam siguran, ali mislim da je ovaj vrh jedne planine u Italiji. Pa smo na osnovu toga i dali naziv. Aha. A što baš tako? Pa, poslodavci su imali neku dilemu kako da nazovu restoran, s obzirom da je italijanski, i onda je tu bilo raznih nekih predloga, ali ovaj se nekako održao od svih drugih. Da, ima smisla. Pa ima, slažem se. Pa ništa, onda nam ostaje da probamo ovo sve i da pozovemo sve ljude sa Zvezdare iz Beograda i Srbije da dođu na vrh, odnosno Cortina. Prvo ćemo da razvučemo. Dobro. To na željenu veličinu. Dobro. To je neka sredina koju uvek idemo, restoranska oko 30 cm. Bitno je da je lepo brašno raširimo, da ona ne puca, da je testo elastično. Jel mogu da vas zatrakujem dok radite? Može. Dobro, a šta vi, koju picu vi najviše volite da jedete? Mislim, kako testo? Debelo, tanko? Tanko rimsko. Isto. Margarita. Da bude hrskava, da nema mnogo sastojaka i da bude onako, da kažem, sočna, ali ovaj, taman šta treba da bude. Jel mogu ja dobijem to rimsko? Makar... Rimsko. Jeste, to tanko, tanko, tanko. Skroz jedno rimsko. Ali da mi ne trpate od ozgu sve izvešno. Može, naravno, pa to je super nešto. Ja sam onaj grozni čovjek koji stavlja na picu šta stigne. Sve.
Pa može na picu, uvek može da ide sve, samo da ne ide urne bez luk i ljuto. Ne. Kao što ide po fast foodovima. Ne ide to. To kod mene ne ide, ali zato sve ostalo ide. Sve ćemo ostalo i da napravimo, to bude jedna prava rimska sa oborenim ivicama, ali može. Ako je ima, da bude onako sočna, da. Krskava. Naravno, ćemo da vidimo sa čime sve raspoložimo. Dobro. Prvo, uvek je obavezno je mozzarella kao, joj. Kao nešto najbitnije. Sve što stavljamo, stavljamo rustično. Ništa ne ređemo da to bude kao specijalno složeno. To je ipak pizza. Jeste. I to je ipak autentično italijansko jelo. Slažem se. Sad ćemo da stavimo malo nekog lepog dimljenog sira od ozdo. Može. Ne previše, ali ne premalo da se to sve osjeti onako bogatstvo ukusa. Slažem se, ja i kad kuvam, ja ne volim, znate ono kako seckaju, pa mu dušu uzmu koliko seckaju, da. Sve i svašta, pa ništa vi ne osjetite to. E, ja volim da osjetim svaki komad svega što stoji u hrani. Slažem se. Eto. Stavljat ćemo. I ja kulen. Pa to je slično. Italijanski kulen, trećina. Ljut. Da. Ne previše, ali taman da mu da. Koto italijanska šunka. Bravo. E, sad mi je jasno zašto Cortina. Ovako neke lepe, velike listove da stavimo, to će sve da preklopimo. Ništa se ne sekrije, sve ću to da pojedem. Slažem se i treba, ja i pravim da pojedem. I stavit ćemo malo, malo masnije pančete. Dobro. Da ona pusti svoje svoj ukus. Može. To ćemo da ispečemo, pa ćemo kada bude pizza gotova, da dodamo recimo pršute. Može. Italijanske, menati, može da bude. Šta mislite ovim ljudima koji jedu rukolu na pici? Pa nemam ništa protiv, ja sam generalno mesojed. I trudim se da pice koje ja jedem uglavnom budu sa mesom. Ili, ako je skromnija varijanta, onda je to margarita i nema potrebe ni za čim drugim. Vi mene niste pitali šta ja mislim, ali ja ću da kažem, ne mislim ništa. Jel' tako? Tako. A šta mislite o ovoj pici? Dopraći vam se. Onda ćemo da je stavimo lepo, autentično peć na drva. Da. Da je ispečemo da bude hrskava. Kako valja. Da bude tako je. Da bude skroz kako treba. Čekajte, da vidite, da vidite, dođite. Sad smo napravili onako top temperaturu. Može. Ima da bude... Svaka čast. Hvala. Jedva čekam sad da izađem. Mogu ja da jedem ovdje kod vas? Vama naravno, naravno. Ja ću da vam pripremim tanjir. Hvala. Stavit ću je ovde. Ispeći ćemo je i moći ćemo da podelimo. Ja možemo ću... i zajedno, tako. Tako je, možemo zajedno. Na kraju, kada bude gotova, stavit ćemo dok je još vrela, onako jedan, dva slajsa pršute, koja će da se onako istopi, pusti i da da skroz pun ukus. Da ne bude, niste stavili pršutu da se ne bi... Pa da, ako bi je stavili da se peče, onda će ona da se skvrči, da bude onako... Otići će u reš i izgubit će ukus. A ovako će ostati sav onaj ukus pršute, dimljena, punog ukusa, osjetit ćete Italiju kada budete probali. Cortinu, je li tako? Da. Pizza Cortina. Specijalitet od kuće. Divno. Jao. Bogatstvo mirisa i ukusa. Sjajno. Malo ćemo da je zasečemo, da nam bude lakše. Dobro. Svi ukusi, sve arome, šunke, kulena, pančete, sve je pustilo ukus. I sve se osjeća. Tako. Malo da stavimo prave, lepe pršute.
I kao final touch, malo ćemo samo posoliti rendanim parmezanom. Uh-huh. 24 meseca star. Stvarno? Obavezno. Samo malo maslinovog ulja. Ja sebi krčim put da mogu da... Sjajno. Dobili smo ono što smo hteli. Napravili smo jednu pravu rimsku picu. Punu lepih ukusa, raznovrsnih ukusa i nadam se ne gojim nogu. Jel možemo sad prijatno? Može prijatno, samo izvolite. Hoću. Treba pomoć? Ne. Za ovo? Ali možemo i zajedno. Sad bismo trebali da kažemo živeli, ali... Prijatno. Da. Ćao, Bela. Ćao.